skoro nisam smatrala da treba da ga predstavljam vama. Međutim, obzirom da sam rešila na neki način da malkice podignem nivo rada na kanalu, ja ću vam ostaviti otprilike slike kako izgleda, gde možete da nađete ako ste sa telefona. Onda idete u osnovne podatke o kanalu i tu će vas čekati link, a ako ste sa kompjutera, onda na naslovnoj stranici kanala na thumbnailu je link. Ja vam ovo govorim naravno bez ikakve obaveze, ali eto, ako neko želi da malkice više podrži rad ovog kanala, ja se naravno neću ljutiti, ali eto, moje bilo da vam kažem, znam da u Srbiji zaista nije to običaj i za naše prilike je možda malo i previše, jel, tražiti bilo kakve ono donacije, ali eto, ja sam poslušala savjet nekih od vas i stavila sam link do mog PayPala i to je sve što ću vam sad reći u vezi toga. Ja sam spremila ovde neke tingle stvarčice koje će mi pomoći da vam malkice predstavim. Španski jezik, ja naravno nisam učila španski jezik, malo nešto se sećam iz onih silnih španskih serija koje smo gledali jako davno, ali nadam se da nešto neću pogrešiti. Ako pogrešim, svakako oni koji su učili španski od vas, jel, mogu da me isprave u komentarima. Dakle, za to će mi biti potrebna kreda, uzela sam čitavo pakovanje.
Thank you.
¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Colico y Mashkotina. ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Colico y Mashkotina. Kada želite da odgovorite, onda ćete reći imam recimo 44 godine, kao ja, na primjer, još samo danas i sutra. Dakle, reći ćete tengo 44 años. Tengo 44 años. Imam 44 godine. Tengo 44 años. Sada ćemo naučiti kako se kaže rečenica, to jest pitanje. Voliš slatkiše. Voliš li slatkiše? Slatkiše, degustan
najbliža prodavnica.
noches.